Vranjski Dinamo u trećem kolu prve lige Srbije gostuje Slobodi iz Užica. Treća pobjeda u nizu je ono što trener Dragan Antić očekuje od svojih igrača, s obzirom kako on tvrdi da su svi spremni i da su jedna od boljih ekipa u ligi. Pa ja se nadam i trećoj pobjedi, mislim da smo u dobrom ritmu, da igramo dobar fudbal, po meni jedan od najboljih možda u Srbiji i to rezultati i pokazuju. Mislim da smo bolja ekipa od Slobode sigurno, ali sve zavisi od dana kako se igrači pokažu na terenu. Da li će da budu u dobroj formi, da li će imati volje i želje da trče, to normalno da moraju, tako da se nadam i trećoj pobjedi. Idemo na pobjedu sigurno. Dobro su radili, cijelu nedelju imao tu pojačanje, dobili smo par pojačanja. Sad je stekao pravo da igra i Đorđević, da oštri malo špic, da više napadamo i Vidić će dobio, ja mislim i da Vidić će da dobije sad pravo da igra, tako da imamo bolju konkurenciju. Došao nam je Jeremić iz Slobode Užica, on će sljedeće nedelje ima pravo, tako da pojačavamo konkurenciju i mislim da će Dinamo da ima najbolju ekipu u ligi i da smo na dobrom putu. U klub je došlo nekoliko novih igrača na koje će moći da računa u narednom periodu. Svako od njih će dobiti svoju šansu, istakao je Antić. Cilj svih igrača, ali i trenera, je ulazak u Superligu. Mene što najviše interesuje to je kako momci rade na treningu. Pošto druge stvari je šef, se tu malo više pita. Stvarno atmosfera je stvarno fenomenalna, samopouzdanje kod momaka konstantno raste, tako da to je jedan uslov za dobre rezultate u narednom periodu. Ekipa polako nadolazi, mislim, mi ćemo sigurno biti bolji u narednom periodu, jer bukvalno svakog dana prisižu po jedan dvojice igrača, tako da se u narednom periodu očekuje, baš, mislim, imamo konkurenciju na svakom mestu po dva igrača, tako da se očekuje da budemo pravi tek za jedno dve nedelje otprilike. Mi moramo, znači, da idemo na pobedu u svakoj utakmici, to je povoljan rezultat, ako hoćemo na kraju da budemo, na kraju sezone da budemo tu, što smo zacrtali pre početka, Superligu. Igrači se uvek trude i daju maksimum na terenu i smatraju da imaju kvalitet da se suprotstave bilo kom timu. Idemo u Užice da po povoljan rezultat, mislim, idemo da napadnemo od starta, zato smo sa razlogom smo prvi, dokazali smo i protiv Teleoptika i protiv Inđe da mislim da sve ekipe treba da gledaju prvo nas, kako mi igramo i nas, da gledaju kako će da igraju protiv nas, tako da sa pravom kažem da možemo da idemo tamo da svakoj ekipi da se suprotstavimo, jer video sam kvalitet imamo sigurno, tako da sa razlogom smo tu gde smo i tu ćemo i da ostanemo. Imamo dobru ekipu, dobro radimo, trudimo se, dajemo svako, daje svoj maksimum i nadam se da će Užicama, da ćemo uzeti ta tri boda po koja idemo tamo da pobedimo, ne plašimo se nikog, tako da s ovom igrom kako nastavimo ovako, ja se nadam da ćemo da dočekamo tu Superligu. Fudbaleri Dinama igraju u nedelju 3. septembra u Užicu protiv Slobode. Utakmica počinje u 16:30 časova.